Dragi prijatelji, hvala vam što ovo, pa kažu, najluđu noć provodite uz program Radio Televizije Novi Pazar. Smenjuju se naši gosti, smenjuju se naši sagovornici ovde i zaista nama je zadovoljstvo što se večeras družimo sa svim ovim ljudima. Sa mnom je Vanesa i ona je došla da nas lepo zabavi. Živeli u to ime i hvala vam što ste u Novom Pazaru i što ste ovde. Živeli, hvala vam puno. Uvijek se jako lepo osjećam, ne samo u gradu, nego i kod vas na televiziji. Mi nekako pravimo kroz ovaj naš program retrospektivu 2018. Kakva je ova godina bila za vas? Što se mene tiče, ja jedva čekam da se završi. Toliko bila loše. nije baš štimala. Ali nema veze, sad ulazimo u to 2019. I bit će sve bolje. Pa ne samo za mene, odmiče. Sad nešto pričaju zbog ovoga, zbog ovoga, zbog planeta ovih, planeta onih. Mada ja nešto ne verujem u to, ali definitivno meni kao meni nešto i nije baš nešto bilo. Možda ova godina je bila samo zatišje pred buru, kada ste vi u pitanju. Možda ova 2019. donese mnogo toga dobrog. Pre svega mislim na poslovnom planu. Pa ja ne mogu da se žalim što se tiče posla, mislim, ja radim pa radim, jedino sad što može da bude u toj 2019. neka nova pesma. I nadam se da ću, uskoro to, ja se nadam, negde do leta završiti, tako da će sigurno biti bolje nešto u ovoj godini. Jednostavno nisam ni imala volje, radila sam, a nisam imala nešto volje za snimanje. Dosta je hitova koji su ostali kada su ove godine za nama u pitanju, a kada ste vi takođe u pitanju. Koja je pesma po vama najveći hit vaš? Pa ne bih znala tačno da odredim, zato što pesmu kada sam ja snimila Čudan čovek, ona je mene ovako baš, da kažem, ono, ajde da kažemo, izbacila. Negde na neko visoko mesto, ali na tom istom CD-u se našla i pesma O Panina Nina Naj, a našla se i Četiri strane sveta. Koja je to godina bila? Moram to da vas pitam. Ne, nemoj da me pitaš o godinu. Ne, nego ja hoću da vam poželim da se ponovi ta godina. Ali hoću da kažem da, evo, na primjer, sad ne bih mogla da kažem tačno koja me pesma, koja mi je, mislim, ja svoje pesme naravno volim, jer da mi se nisu svidele, ne bih ih ni snimila. Ali eto, imam sreću stvarno da Četiri strane sveta se još uvijek peva i prosto, eto, negde mogu da kažem da je neka lična karta moja. Ono što sam vas ja malo prepitao iza kamera, ali i ispred kamera s druge strane, jeste taj nadimak Vanesa Plavi haos. Vi ne odustajete od te plave kose, je li zbog nadimka ili... Pa ne, nego je jednostavno, jeste ostao, kao što sam i malo pre ti rekla, jednostavno ne mogu da se, branila sam se, ali sam se na kraju prepustila, mislim. Jesam, bila sam protiv jer sam smatrala da prosto Vanesa kao Vanesa ne postoji puno na estradi, sasvim dovoljno i toliko zvučno ime, ali vremenom, eto, jednostavno, ljudi su mi to, da kažem, nadenuli, a to uopšte nije ni bio povod sad nekog haosa, nego ljudi koji su dolazili na moje nastupe kao ona mala plava napravila je haos. I to je to tako i ostalo. Pa uvek to radite. Kad smo kod godina, te godine ne ostavljaju trag na vašem licu i veoma retko žena ženi da komplimenta. Ja sam čuo ovde od koleginica brojne komplimente na vaš izgled. Hvala. To mi mnogo više znači nego bilo šta. Mislim, naravno, svakoj ženi imponuje kad dobije kompliment, a naročito od ženskih osoba. To je onda, znači, pogodak. Je li teško to? Godine idu, a vi se nekako ne date. Pa, nema tu nekog specijalnog recepta. Jednostavno, negde kad se malo više opustim, onda, što moj drug Jay kaže, probuši kašiku. Ali sam mu ja rekla, ti nisi svestan što ja mogu sve sa viljuškom da pojedem. To savjet koji ste dali malo pre koleginici. Nisam mu dala, ali negde to jeste tako u suštini, znači kad
malo više preteram, pošto sam veliki gurman, volim da jedem. Evo, na primjer, ovde kad dođem kod vas u Pazar, ja to se znam, mislim, ja moram Aj, da dobro, pojedem. Večeras je najluđa noć. Ne, ja moram da pojedem prvo baruš. Meni je to... Svi idu na ćevape, vi na obaruš. Ja bez toga, znači, meni je to uživanje, ja to obožavam. Dobro, samo da kažem našim gledalcima da ne moraju da se drže ovog savjeta, bar večeras najluđa noć je slobodno da. Bi. Pa dobro, naravno, koliko da. Možete. Da, mantije, pite, ja ne znam šta ću pre. Lepo, ja moram da vas pitam kakve su vaše želje našim gledalcima. Tu smo sad u toj najluđoj noći kada svi nekako želimo jeste. Najlepše drugima. Pa, nema tu mnogo filozofije. Na prvo mesto zdravlje koje nam je najbitnije, a zatim posle toga sve nekako ostalo. Kad smo zdravi, samim tim ide i neka sreća, jer bolestan ima samo jednu želju, a mi zdravi malo imamo previše želja. Tako da mislim da na prvo mesto zdravlje, sreća, uspeh i naravno novac. Lepo, ja samo na kraju moram da vas pitam, vi ovaj grad volite iz nekih drugih razloga, ne samo grad kao grad? Hoćete da nam kažete što? Mislim, ja znam, ali naši gledalci da znaju. Pa dobro, nek ostane tajna, hajde. Pa hajde da im kažemo. Ja malo ljudi to zna, ja kad sam saznao, meni je zaista bilo onako drago i onda ste mi vi bili mnogo draži. Još draže, jel da? A vama pa neko najdraži je iz Novog Pazara, jel da? Jeste. Moj životni saputnik, moj najveći prijatelj je iz Novog Pazara. Kako ja znam da izvučem. To je iz Beograda, ali... Sve informacije iz čoveka. Hvala vam puno. I hvala i vama. Živeli, srećno vam nova godina 2019. Živeli, takođe sve puno najbolje. Hitova. Živeli. Živeli.